Sinoć je u Bijeloj kući nastao opšti haos nakon vanrednog ubacivanja, a najveće probleme doneo je Adam Đogani. On je letos bio u šemi sa Milicom Veličković, koja se ozarila čim ga je gledala, pa pokušala da slaže svog dečka Boru Terzića kako su samo drugari, ali je istina izašla na videlo u emisiji Pitanje novinara. Darko Tanasijević odmah je upitao Milicu zašto je slagala o aferi sa Adamom i zbog čega ga je tokom leta zvala u sitne sate. Nismo bili intimni, ani imali romansu, ljubili smo se samo, on je bio sa mojom drugaricom. Zvala sam ga iz zezanja, sve je bilo šala, teza me je pitao da li sam imala nešto sa njim, a nije ni vrijeme, ani mesto. Umjesto da me je lijepo pitao, odmah me je napao, govorila je Milica. Saftera ga znaš, smeće jedno, nisi mogla da mi kažeš, vikao je Terza. Šta se ti pravdaš? Pa nije ti on prvi dečko, umešao se Adam. Kad si rekla da čekaš bebu sa Terzom i da ti kasni, napolju su svi čestitali Adamu, poručio je Darko. To su gluposti, ja sam to demantovao, kazao je Adam. Smeće jedno, ko zna šta sve postoji, evo sad će biti i da je sa Janjušem bila. Sa mnom si završila. Lažljivice jedna, što sam sebi dopustio da budem sa tobom? Ideš po afterima. Darko, sve ovo što govoriš, to nije za džabe. Ovakve se i zovu na after. Sa mnom si završila, imaš ih ovde troje već, ima da se ubijem ako zatrudni, govorio je Terza. Druže, ja te nisam prevarila, bila sam sa likom pre tebe, ja sam mu sve rekla i pre, imala sam život i pre njega. Nisam mogla da mu kažem, odmah ishod bi bio isti, htjela sam da mu kažem da li smo se samo ljubili. Ili imala odnos sa Adamom, ishod bi bio isti, poručila je Veličkovićeva.